dobro, dragi naši ljudi, ovo nam je, znači, drugi dio. Sad što ja mutim jaje. Nađe li viljušku? Anatolina muti jaja, hajde. To je jedno samo, pa ćemo biti to moći. Prez. Može. Ovo ovdje neka stoji. Hoćeš onaj, odmah tu staviti. Unutra prašno. Ne, ne, unutra, sam ti tako muči. Sam ti to muči, nije bitno. Brašno će ovdje posebno. Mogu samo da im pokažem. Pa eto, pokaži. Čekaj samo malo. Dok ti to sve... Eto. To je jedinjeno. Evo, ovo nam je, znači, brašno. To smo ubacili. Ja mislim da je to to. Ne moram više miješati. To je tebe žiga. Ne, koji je stvarno. Ne, ako imaš problema sa mokraćima, ne moram kažem. Nijemam program. Da ti čaj je napravo. Nijemam program. Eto, to nam je to. Suštini, znači, ovo nam je drugi dio. Tako. Evo, frezla, jel? Pa ćemo ostaviti ovdje, ako bi trebalo još. Znači, imamo tu sve brašno, frezlu, sve što nam je potrebno. Imamo tu košerpicu, nije šerpica nego crva, joj Bože, i a mene čuji šerpica. Ništa, ovo nam je drugi dio ljudi, inače će biti filet sa pire krompirom i tako.